Niški profa, YouTube video production. Dobar dan, živi bili. Dobar dan, da si mi živi. Hvala. Sad ću ja da vidim. Ole. Kako smo ekspresni bili. Znači, 3.36 sam ja krenuo sa i tamo, i od parka Svetog Save. I usput se treo drugare. I usput sam, dobio sam novi drugari, gle. I sad će tu kolirama, bate. Pozitiva, da se... pozitiva. Pozitiva, naravno. 25. Skinemo ove majice, bate, da se lepo prosuše na sunce. Čudo, šta ti je čudo bicikla, koje je to pozitiva? Kako nebe, bate, pa... A sad smo sjeli u neki crni džip, zatamljena stakla, morali bi malo se mrštimo. Da, znaš, brate, da. Mafijamo. Jest, jest. Ne, oni, brate, mi dobijemo adrenalin na mnogo lep način. A na oni dobiju, način. Bate, sa mrkanjem. Možemo na brzinu 20. Jel, drugari, jel mogu ja da budem drugar vaš? Jel, mogu ja da budem drugar vaš? Hvala, brate. Šta kažeš? Hvala, brate, hvala. Dobar dan, bako, srećan rad. Dobar dan, hvala, živ bio. Živeli. Evo bakica. Dobar dan, bako, da ste živi i zdravi. Ovde je nikada nogom, ni biciklom, niti gumom, bilo kakvom nisam kročio. Dobar dan! Svako dobro i da si živ i zdrav, brate! Dobar dan, izvinite, kako se zove ova reka? Kutinska. Kako? Kutinska. Kutinska, hvala, brate. Neki zdrav posao. Neki zdrav posao. Ja, šta li lupam. Pozdrav u razoru. Zdravo! Neće da mi se javi. Hajde vidimo ko će sledeći da mi se javi. Ej, inače, eno ga trembre tamo. Vidi. Vidiš? Tu sam se penjao do sada 4 puta. Jedno sam i trčao do trema. Zdravo, brate! Javlja se, brate, znači ipak se javljaju. Nekima se ja javljam, oni se meni ne javljaju. A nekima se ja ne javljam, a oni se meni jave. Evo gledaj. Zdravo, brate! Ovaj me nije ni vidio. Brate, ali idete za Donji Dušnik? Tako. Da. Halal vera. A ti? Isto, brate. To snimaj nas malo, snimaj nas. Pa mora malo, ej. Evo, viš šta kaže. Kako stari, svega više vuče selo. Isto i ja to osjećam, brate, sad. Jeste, znači, mir, tišina, raj, lepota. Pričamo malo pre, ali ima ovde korona? Nema korona. Nema, brate, ovde je ništa. Pitanje je da li u grad ima, ali svakako ovde nema, brate. Samo ima kiseoni. Tebe ovde vazduh, lep. Meni se sviđa taj deo i tamo ću najverovatnije da kupim nešto. Kod Donji Dušnik, a? Kod Donji Dušnik. A znaš kako sam ja pošao do Donji Dušnik, u stvari? Mislim, ja sam mislio da neću stignem, ali podenuli ste me i sad mora nekako se namužim, brate. Ali... Ovo je raj ovde, zapad. A, bio sam na pijac kupovao paprike i lukac, brate, od nekog dede. I pitan ga, odakle, a mnogo pozitivan deka, znaš. Rekao, odakle deka ovaj lukac i ovo? Kaže, iz Donje Dušnik. Ja rekao, tako ja vozim bicikle, koliko je to daleko? Kaže, nije za biciklu. Rekao, ba, kaži mi ti gde je. I pogledam na mapu, brate. Kaže, jednom ako dođeš, uvek će se vraćaš, kaže, u Dušnik. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan, srećan rad. Dobar dan! Srećan rad! Živi bili! Evo ga, drugari, stižemo. Zdravo! A, svirno je. Evo ga. Donji Dušnik! Donji Dušnik! Donji Dušnik! Dobar dan, deko! Da ste živi i zdravi! E, hvala, hvala!
Dobar dan, momče. Dobar dan. Da ste živi i zdravi? Odlično, super, zdravi smo, živi smo. Ajde, be, snimaj. Tegu česma, bate. Opa. Natočim novu vodicu tamo. Evo ga, drugar se umio, brate, sad ću se ja umijem. Opa. E, kakva česma, brate, a? Nosi se zezma, brate, zakacao sam u blato, gle. Ušla mi voda u patihu, brate, ja. Šta vi vidite unutra, pošto ja ne mogu ništa da vidim, viš? Viš količki sam ja. Ovi zelja! Mašem svima, pozdravljam se. Doviđenja, prijatno. Će mi pobegnu biciklisti. Drugari će mi pobegnu. Dobar dan. Bele petije, jajca i krompira. Dobar dan. Jajca i krompira. Evo ga kolega. Zdravo kolega. Ćao. Dobar dan, bako. Dobar dan. Da li ti kućići apu ili ne apu? Ne apu. Ne apu. Dobro. Pozdravljam vas, Niški profo. Kutre, gdje si kutre? Je labez ili labez? Lele, kako si lepo. Ja ću padnem, bate, gledaj. Vozim uzbrdo. Ču se polovim. Ču se isprekrašim. Ču se isprekidam. I ću se rašrafim. I ću se razbiri buđim. Jer ću se razbiđi buđim, ej. Još koliko imam, šta misliš? Da mi. 3 km. Lele, ovako uzbrdo? Ne. Aaaa. Ovdje ove ranice pa još 150 metara. Detelino, hvala ti što rasteš. U ovolikom broju. I ovčice, i kozice. Ajde, nema više. Aaaa. Stoka je mnogo bolja. Ima bolju dušu, bre, nego ljudi. Ljudi su, bre, zlo. Ljudi su... nisu stoka. Stoka je bolje od ljudi. Bolje da gledaš ovakav YouTube klip, ali bolje da malo izađeš i da voziš, bre, brate. I da se malo trošiš, da se prazniš, da živiš, brate. Da dišiš. Dva put me opala, be, ova konjska mušica, be, brate. Ću se raz... sve i da naljutim. Gle. Juri me, brate. Hoće da napadne. Hoće da dira? Deko, će da dira ili neće da dira? Ne. Neće? Neće. Dobro. Gdje? Prijatno, svako dobro. Dobar dan. Dobro. Kako ste? Kao stari ljudi. Dobar dan. Znači, eto, duga poljana, gotovo, završava se. Dobar dan. Što će sad da vidite, ovo ovdje desno što će da vidite. To me pretiče stalno, bate. Jurim ga, bate, celom dužinom, znači ću poginem. Gledaj ti ovo sad, kad naiđemo iza ugla. A iza ugla vreba Dragan Kojić keba. Jao! Bravo, bravo! Znaš i koji radi, ba? Brate, da ono skine. On ima brzinome. Koliko smo išli, brate? 75 km. Lili, brate, pokida smo ga. Imate, brate, ispred mene. Će više na snimak. Dobar dan, dobar dan! Dobar dan! Dobar dan! Dobio sam novi drugari. To. Ej, znači, nema šanse pozitiva, da bi se ovako... Pozitiva, idemo jako. To, brate. Znači, da nije njeg dvojice, ja nema šanse da bi se ovoliko potrudio, brate. Ali, ono, iskičmio sam se, ali, brate, bilo je super. Znači... Možemo ladno da pozovemo još da napravimo jaču grupu. To, brate, više evo. Drugara. Drugari, javite se, nešto ćemo da smislimo, brate. Tamo na Niški profa, na Facebook ili na Instagram, pa će napravimo neku grupu da... Da šibamo, brate, svi. To, može. To. Ajde, završavamo, brate. Niški profa, YouTube video production. I pozdrav, drugari, i dobrodošli u moj novi video. Završio sam časove za danas, ja sam English teacher. Ispredavao sam do 3 sata popodne i sada idem na jednu bike ride. Brate, 2 sata i 13 minuta, kao što vidite. 2 sata i 13 minuta.
30 km. Veoma, veoma uzbrdo, onako. Znači, od Niša idemo ka Niškoj banji, pa se odvajamo ovdje kod naselja Nikola Tesla. Idemo prva Kutina, Lazarevo selo, a onda Taskovići, pa Gadžin Han. I tu negdje, samo da vidim, odvajamo se kod Gadžinog Hana za Marinu Kutinu. Znači, neću ovom stazom, nego ću ovom dužu. Marina Kutina, pa Krastavče, i onda završavamo u Donji Dušnik. Ja se nadam da ću da stignem i da neću da umrem, razumeš, od pedalanja, zato što je ovo onako malo teža staza. Inače, sada je, koliko je sati, 3:36, vidjet ćemo za koliko ću da stignem tamo, javljam se uskoro, tako da pozdrav, živi mi bili, vidimo se, snimamo neke zezelice usput, naravno, mislim, vidjet ćemo, to sve ide spontano, tako da vidimo. I čao drugari, evo sam u broj 6 ili naselje Nikola Tesla, ne znam što je ovolika gužva, kao da je vašar, brate, ali nije. Znači, da li je voz bio, pa su čekali ili šta je, razumeš, ali velika kolona bila i s one strane i s ove. Znači, do ovdje sam stigao za mnogo brzo. Znači, za nepunih 15 minuta. Zato sam i plivnuo u vodu, pa sam sad skinuo majicu. Idemo dalje, brate. Za sad osjećam super, ali vratno kad dođem tamo do onog Lazarevog sela, već ću da ispustim dušu. Evo sam već u prvu Kutinu. A inače, bila je sad malo uzbrdica, sad ide malo nizbrdo, napokon. Evo ga, prva Kutina. Opa, inače, zašto ja idem u Donji Dušnik? Zato što sam bio na Boško Buha pijaci i kupovao sam paprike i crni luk od jednog veoma pozitivnog i dobrog dekice. Ja sam ga pitao, gdje oni to proizvode, te paprike i crni luk? I on kaže, sinko, u Donji Dušnik. Rekao, da li dođem tu sa biciklom? Lele, pa mnogo daleko tu za biciklu. Rekao, pa, ja vozim tako, znaš. E pa obavezno da dođeš ako obilaziš, kaže. Da dođeš, da vidiš, kaže, jednom kad dođeš, uvek će se vraćaš. Koliko je lepa priroda i sve. Rekao, ajde baš da probam, da vidim. Kaže da je mnogo lepo, da je mnogo lepa priroda. A ima dosta se pedala, brate, mnogo i uzbrdo. I čim je mnogo uzbrdo, znači da je na visini. A čim je na visini, znači da je vazduh mnogo dobar. Mnogo čist. Tako da, konačno nizbrdica. Ajmo da se približavamo. Znači, idemo prva Kutina, pa Lazarevo selo, pa tamo, brate. Ima još dosta. Čim zađe sunce iza oblaka, iza oblaka, sunce sija, sija, a meni baš prija. Čim zađe sunce, meni postaje malo ladnačko, pa morao sam da obučem majicu. Inače, brate, Budi Pro, majice, 1000 dinara samo, brate, 1000 dinara. Poručite Instagram profil Niški Profa u DM-u. Kakva tišina u selu prva Kutina. A, profa, postaje iskusan. Lazarevo selo. Dobro je, nisam toliko zrđao. Ima je kondicija. Čekaj, vidimo koliko je sati. 4:08. 4:08, pogodi ko sam. Idemo, ajde pozdravimo biciklistu. Evo idemo u susret biciklista. Zabrate. Biciklista nam se javio jer smo ga pozdravili. On nam se javio. Za posao se prijavio. Ko hoće se prijaviti za posao? English teachera, samo Native Camp zapošljava. Ne znam da li možda me čujete bilo šta, jer duva. I plus ja idem, plus duva na ovamo, a ja idem na tamo i onda tako to ide. Dobar dan. Sam živo. Odavde se silazi iz Lazarevog sela. Idemo bre. Bus. Bus. Neću da mu dozvolim da me prestigne. Evo bakica.
Dobar dan, bako, da ste živi i zdravi. Dobar dan. Hej. Ćao. Neće da mi svirne. E, tega neki most. Ovde je nikada nogom, ni biciklom, niti gumom, bilo kakvom nisam kročio. Dobar dan. Svako dobro i da si živ i zdrav, brate. Idemo ovu razeru, znači gruvamo. Uzbrdo, nizbrdo, uzbrdo, nizbrdo. Ču se raz... Ovo, kako se to kaže? Ču se rašrafim, eh. Dobar dan, izvinite, kako se zove ova reka? Kutinska. Kako? Kutinska. Kutinska, hvala, brate. Neki zdrav posao. Neki zdrav posao. Ja, šta mi lupam. Pozdrav u razeru. Neki je u zdravlje, rabota. Eto. Kutinska reka. Ne znam, čuvajte kako žubori. Čuvajte prirodu, ne bacajte smeće. Prijave je na telefon. 8601... Nisam idem. Opa! Opština Gadžin Han! Municipality of Gadžin Han! Welcome! Thank you! Bravo! Neće da mi se javi. Ajde vidimo ko će sledeći da mi se javi. Inače, za vas koji ne znate, danas sam se najao pasulj. I to sam poslednji čas gubio. Zapravo ga nisam gubio, nego mi student nije došao. A to je, brate, to je najbolja para. Jer plaćen mi je čas isto kao i kad ga držim, a u stvari ga ne držim, jer student nije došao. I brate, poslednji čas. Posle 5-6 minuta ja već vidim nema ga. Idem, brate, podgrevam pasulj. Seckam crni luk, svežu papriku i, vate, crni lukac i vegeta i pasulj. Znači, tako sam se najao lepo i sad mogu da gruvam, brate, do Kutinsku i koju hoćeš drugu reku. Kutinska reka. I, brate, šta se vam kažem, ko hoće da aplicira za English teaching, neka me kontaktira na Skype-u. Skype, niški profa, N veliko, P veliko, znači niški, razmak, profa. Da se vratimo na pasulj, pasulj je moje omiljeno jelo. Eventualno kupus, ali vrate, sulj pa je zakon. I tako da sad imam, kažem, energiju da idem gde hoćeš. Evo manda neko. Čuvajte prirodu. Ne bacajte smeće. Ajde, meno manda neko, brate, će se vidimo posle. Mislim, će se vidimo za sekundu, vjerojatno, nego ja sad gasim, pa vozim, pa zato kažem, će se vidimo posle. A kad montiram, to je odmah milistotinka. Vidimo se za milistotinku, znači. Nalazim se u selu Taskovići. Poprilično brzo sam stigao do ovde. Ajde, vidimo koliko je sati. Manda neko, ćao! Evo koliko je sati. 4.22. Dobro. Nije loše, nije loše. Znači, mogu da stignem do donjeg dušnika, malo da iskuliram tamo. I da se vratim kući do 9 sati uveče. Još uvijek će biti toplo. Tako da je sve to u redu. Ajde, idem, bate, da ne stojim ovde, da me ne umandaju. Hvala, živiš ti to. Da dopunim malo vodičku. Aj, živjeli.
Ej, inače, eno ga trembre tamo. Vidi. Vidiš? Tu sam se penjao do sada 4 puta. Jedno sam i trčao do treba. Zdravo, brate! Javlja se, brate, znači ipak se javljaju. Nekima se ja javljam, oni se meni ne javljaju. A nekima se ja ne javljam, a oni se meni jave. Evo, brate. Zdravo, brate! Ovaj me nije ni vidio. Ovo, znači, bio sam do trema 4 puta, a pogledajte klip, imam klip koji se zove Srbija nema koronu. Trem 2020. I na tom videu, u tom videu se penjem, brate, znači, do trema i snimam sa onom mojom kamerom, znači, ekstra. I sa GoPro-om, ali sa onom mojom, onom Canon M50. Idemo dalje. Kaže aplikacija da stižem za sat i 13 minuta, pa brate, pa ja ću odlepim, be. Znači ja nisam stigao ni na pola puta, čoveč, sad sam u Tasković. Kaže Han, eto me, inače preteklo me dvoje biciklista, zapravo dvojica biciklista. I sad pokušavam nekako da ih stignem. Eno ih ispred mene. Jedan u plavo, jedan u zeleno. Da ih nekako stignem. Mislim da imaju one bicikle sa tanjim gumama. Ili imaju mnogo bolju kondiciju od mene, jedva. Znači, ne mogu da ih stignem, brate, gledaj. Mogu se napinjem. Evo ih. Oni su me prestigli dok sam ja pio vodu tamo, na česmi. I gledaj, ne mogu da ih sad stignem, gledaj koliko se napinjem. Jao! U, brate, ne mogu da vas stignem. Alpe, dalate, ne mogu da vas stignem, ej! Jao, ću crknem. Brate, ali idete za Donji Dušnik? Tako. Da? Halal vera. A ti? Isto, brate. To snimaj nas pravo, snimaj nas. Pa mora malo, ej. YouTube kanal Niški Profa. Znači, ću crknem, brate, ako pratim vaš tempo, gotov sam. Ne, samo vozi, crpaj. Ajdeš, imamo, evo, sad imam društvo, drugari. Znači, pored vas, imam i društvo. Gruvamo! Ajde. Evo da vidimo, brate. Vidiš koje su to gume? Pogledaj. To je, brate, drumska ekstra. Drugari. Kenda. Kako je vaše ime? Ja sam Žuća. Žuća i? Saša. Saša. Eto, pozdrav, brate. Za Žuću i Sašu. Idemo, znači, tu smo u Gadžin Han, pa skrećemo, znači, ne idemo pravo, nego preko Krastavče i, kako se zove ovo drugo, neko selo? Marina Kutina. Marina Kutina, da. Aplikacija kaže za nekih, možda sat vremena. Here we go. Donji Dušnik, Toponica i Grkinja, selo Grkinja. Crkva Svete Petke.
Pretekao sam kolege, a sad će me preteknu. Jer su u boljoj kondiciji od mene. Groj, groj! Evo vi šta kaže, kako stari, svega više vuče selo, isto i ja to osjećam, brate, sad. Jeste, znači, mir, tišina, raj, lepota. Pričamo malo pre, ali ima ovde korona? Nema korona. Nema, brate, ovde je ništa. Pitanje je da li u grad ima, ali svakako ovde nema, brate. Samo ima kiseoni. Tebe ovde vazduh, le, meni se sviđa taj deo i tamo ću najverovatnije da kupim nešto. Kod Donje Dušnika? Kod Dušnika. A znaš kako sam ja pošao do Donje Dušnika, u stvari? Mislim, ja sam mislio da neću stignem, ali podenuli ste me i sad mora nekako se namužim, brate. Ali... A, bio sam na pijac kupovao paprike i lukac, brate, od nekog dede. I pitan ga odakle, a mnogo pozitivan deka, znaš. Rekao, odakle deko ovaj lukac i ovo? Kaže, iz Donje Dušnika. Ja rekao, tako ja vozim bicikle, koliko je to daleko? Kaže, nije za biciklom. Rekao, ba, kaži mi ti gde je. I pogledam na mapu, brate. Kaže, jednom ako dođeš, uvek će se vraćaš, kaže, u Dušnik. I eto, tako sam ja krenuo, brate. Pogledaj sad ovo, brate, odavde izgleda kao da je Nizbrdo, a u stvari nije, brate. Dale, čekaj. Uf. A u stvari nije Nizbrdo, ovo je Uzbrdo, drugari. Verovali ili ne? Jo. Gledajte, brate, šta je priroda. Bila je tabla. Ulazimo u selo Krastoč. Ovo neki moktić ima dobro. Bukvalno šine stavili da vozi kao most. Evo rekiče se. Kutinska reka. Drugari, jel mogu ja da budem drugar vaš? Mogu ja da budem drugar vaš? Može. Hvala, brate. Šta kažeš? Hvala, brate, hvala. Takođe. Pustiš pivo u Dušnik, možeš. Pivo u Dušnik? Pa ima valjda neki tamo. Zadruga neka. Energetske čokoladice imamo, imamo sve šta treba jednom biciklistu. O, brate, ja imam onaj proteinski napitak. Čoko banana neki, u maksi što se kupuje, brate. Ne, imamo mi i hemije, i prirodne. Najbolje prirodne, brate. Ali ja jesam, brate. Jo. Dobar dan. Ovde ima nov asfalt stavili, brate, viš? Znači, asfalt još miriše na asfalt. Koliko je to lepo, a?
se. Smeje mi se baka. Pozdrav, čao! Dobar dan, srećan rad! Hvala, hvala. Opet novi asfalt. Lele, bati, šta je lepota? Šta ti je lepota? Sad će kažemo dobar dan na traktora. A nećemo, on ulazi tamo, ide negde. Lele, bati, šta je lepota, a? Dobar dan! Srećan rad! Živi bili! Evo ga, drugari, stižemo. Zdravo! Svirno je. Dobre. Stižemo, lele, brate, gledaj tamo kakva. Stenčuga. Još malo. I evo ga, donji dušnik, drugari, ipak sam stigo. Mislio sam da možda neću. Ali dobro je. Pomozite nam da zaplanje ostane čisto. Ne bacajte limenke i kese. Evo ga, brate, evo ga. Donji dušnik. Donji dušnik. Donji dušnik. Srećan rad! Dobar dan, hvala, živ bio! Živeli! Srce! Srcka! Hotel Trem, znači ljudi ovde dolaze da imaju odmor, da letuju. People come here for vacation. Dobar dan, Deko. Da ste živi zdravi. E, hvala, hvala. Dobar dan, momče. Dobar dan. Da ste živi i zdravi? Odlično, super, zdravi smo, živi smo. Spremni smo kao i uvek. Da! Evo ga, hotel. Nije to hotel. Žali se. Bio je hotel Trem, ali ovo je stariji hotel Trem. Ajde me snimaj. Tegu čest, mabate. Opa! Tuka tačka, gde je tuka gdje je kuća? Znate, koliko, evo da vidimo, koliko je sati? 5.21. Sad ću ja da vidim, ja sam izvijel aplikaciju. Znači, 3.36 sam ja krenuo sa, i tamo, i, od parka Svetog Save. I usput se treba drugare. I usput sam, da dobio sam novi drugari, gle. I sad će tu kuliramo, bate. Pozitiva, da se... pozitiva. Pozitiva, naravno. Se... 25, ovaj. Skinemo ove majice, bate, da se lepo prosuše na sunce. Čudo, šta ti je čudo bicikla, koje je to pozitiva? Kako nebe, bate, pa... A sad smo sjeli neki crni džip, zatamljena stakle, morali bi malo se mrštimo. Da, znaš, bate, da. Mafijamo. Jest.
Ne, oni, brate, mi dobijemo adrenalin na mnogo lep način. A na oni dobijaju, način. Brate, sa mrkanjem. Evo, brat, šta mi je dao, brate, čokoladku. Čokoladica. Antioksidant, nešto, protein, ovo ono. Da. Hvala, Burazer. Antioksidant bar. ACIE. Gde si to uzeo, brate? U DIS. U DIS. Jeste, brate. Znači, u Leon isto imate proteinske čokoladice, ali sad trenutno je nestašica. Inače, znaš, za tipa 40-50 kinte... 50 dinara, da, ovo... tako ja plaćam, 50 dinara. Jel da? Ne. E, baš ću pogledam ja u DIS, brate, to da nakupujem... Ali su da imam... dobro više. Gledajte ovu čudnu česmicu što ću da vam usnijem sad. Česma u Donji Dušnik. Inače, ja popijem ovu vodu, koja nije baš prehladna, znaš da ne nazebem, brate, a onda natočim novu vodicu tamo. Evo ga, drugar se umio, brate, sad ću se ja umijem. Opa! Ha! E, kakva česma, brate, a? Čudno! To kontejner bevate, a? Ajde da se dopunimo s vodu i da begamo. Nosi se zezno, bate, zakacao sam u blatu, gle. Ušla mi voda u patihu, brate, ja. Tupan sam. Republika Srbija, opštinska uprava, opštinska uprava opštine Gadžin Han. Mesna kancelarija. Šta vi vidite unutra, pošto ja ne mogu ništa da vidim, vidiš? Vidiš količki sam ja. A, šta tu ima? Brate. Nema ništa. Tu se zborovi drže. Zboruju ljudi. Donosu važne odluke. Donosu. Tu i žurke ima. Tamo se čuju. Da idem da ih snimim. Mrzim, neću. Ali u svakom slučaju, mnogo lepo selo. Pravo da kažem, prelepo. Malo smo se okrepili, opili vodicu, neku čokoladicu i cepali. I sad idemo preko Miljkovca. Sličnim putem, ali malo zaobilazim, malo drugačije. Tako da, sunce je tu i dalje, što je dobro, sati je 5:50, tako da se vraćamo, maltene, po suncu, što je super. Ajmo. Lepota Donjeg Dušnika. Donji Dušniče, hvala ti na ovoj avanturi. Idemo dalje. Doviđenja. Mašem svima. Pozdravljam se. Doviđenja, prijatno. Nekad to bejaše traksuri i nekakve samousluge. A sada je to sve zatvoreno. Ovo je hotel. Hotel, drugari. Ah,
će da mi pobegnu biciklisti. Drugari će mi pobegnu. Dobar dan. Lepe tije, lepe tije. Jajca i krompira. Dobar dan. Jajca i krompira. Evo ga kolega. Zdravo kolega. Ćao. Drugi kolega je pobegao. Pobegao nam je. On ima motori, bate, ima Disney, drugačiji. Dobar dan, bako. Dobar dan, živi bili. Dobar dan, da si mi živi stavio. Hvala. Dobar dan, dobar dan, dobar dan. Da li ti kući, kućići apu ili ne apu? Ne apu. Ne apu. Dobro. Pozdravljam vas, niški profo. Kutre! Gdje si kutre? Je labez ili labez? Lele, kako si lepo. Ja ću padnem, bate, gledaj. Vozim uzbrdo. Ču se polovim. Ču se isprekrašim. Ču se isprekidam. I ču se rašrafim. I ču se razbiri buđim. Jer ću se razbiđi buđim, ej. Još koliko imam, šta misliš? Da mi... 2-3 km. Lele, ovako uzbrdo. Ne. Aaaa. Dobro. Ravnice s verom. Jel to lovački psi? Jesu. A, jel idete vi u lov? Idemo. Bravo. Jao. Vidimo se drugari, čao se. Doviđenja. Doviđenja. Sređan put. Hvala. Hej, vaspitani momci. Detelino, hvala ti što rasteš u ovolikom broju. Da napojiš i nahraniš našu lepu stoku. A, inače, ljudi pogreše. Ljudi greše kad nazivaju i misle da uvređaju jedni drugi kad kažu stok. Zato što stoka, mislim, krave i ovaj, i ove kao su, i ovčice i kozice. A, stoka je mnogo bolja, ima bolju dušu, bre, nego ljudi. Ljudi su, bre, zlo. Ljudi su, nisu stoka. Stoka je bolja od ljudi. Jao. Evo, dolazimo u ovaj, kad te spiči adrenalin, od ovolikog napora, i onda postaneš ko pijan. Zdravo, brate. Ćao. Drmnulo me. Drmnulo me ko da sam popio tri rakije, a nisam. Jao. Nema više uzbrdo. Aj, bate. Zaginavle, bate, zaginavle. Ali zato isplaćuje se. Isplaćuje se, ali ne u novac. Nego, pogle, u naturi. Le, bate. Šta ti je idiota? Šta ti je život? Život nije sedeti na kauč i gledati televizor. Život je gledati ovakve YouTube klipove i izaći napolje i uživati ovako, voziti biciklu i snimati YouTube klipove, a ne samo gledati. Bolje da gledaš ovakav YouTube klip, ali bolje da malo izađeš i da voziš, be, brate, i da se malo trošiš, da se prazniš, da živiš, brate, da dišiš i da se zakašljučaš zato što udišeš lep vazduh, a ne smog tamo po grad. Dva put me ova pala, be, ova konjska mušica, be, brate, ću se raz... sve i da naljutim. Gle, juri me. Sad će malo borba. Gle, sad. Da se slikamo po Slovinkovac. Može. Gle, brate. Ide ovaj put. Lele, će bude prteno sad.
za raj, a? Kuda je, bate? Kuda je sad? Kojim putem? Sad će vidimo, bate, mora se pali navigator. Pogrešili smo rutu i sad se vraćamo. Je možeš tole? A telefon mi se otkačio, ne mogu ga zaglaviti. A to? Pa stavi ga u torbicu. Gle šta je. Ah, te lepota. Samo mušice ove napadaju, ba to će da petkaju to preko majice. Pazi ti ne padne sa slona. Spawn. Давай спомек. А? Кудре ќе ме нападне. Кудре, де си, кудре? Хоќе да нападне. Хоќе да дира? Deko, će da dira ili neće da dira? Ne. Neće? Neće. Dobro. Gdje? Prijatno, svako dobro. Hvala, hvala. Prijatno. Dobar dan. Kako ste? Kao stari ljudi. Mnogo lepo ovde, znači, život. Vi ste mladi, a ja sam mnogo stari. A, pa niste mnogo stari. Kako ne? Ne bi ja vam dao više od 57. 81. O, pa dobro se držite. Pa ja vidim. Sada je u drodo, ja posle koze, ja nigde mi posle koze. Čist vazduh, priroda. Kozice. Mleko, sirutka. Domaći sir, sirutka, to. Sve, sir kupim pola kilo dnevno pa i sir. Ekstra. Pa u... Vodu slabo pijem. Samo ovaj, pivo i sir. Eto. A ima ljudi u, jel ima ljudi u ćelije? Ima. Ima. Ima, ima. Eto ljudi, kako da doživite daleku starost, eto. Eto, to je recept. 81 godina. Bravo, bravo, svaka čast. Dobar dan. Znači, eto, duga poljana, gotovo, završava se. Dobar dan. Duga poljana, ćao. To će sad da vidite, ovo ovde desno što će da vidite. To me pretiče stalno, bate. Jurim ga, bate, celom dužinom, znači ću poginem. Ja. Gledaj ti ovo sad, kad naiđemo iza ugla. A iza ugla vreba je Dragan Kojić keba. Ja. Gledaj ti to, sad kad se spustimo, bate, će bude divota. Budite uz mene. Budite uz nas, pošto smo trojice. Samo jako! Libate, koji spust!
zapiši koji radi, ba. Brate, da ono skine. On ima brzinomer. Koliko smo išli, brate? 75 km. Lili, brate, pokida smo ga. Imate, brate, ispred mene. Će više na snimak. Dobio sam novi drugari. To. Ej, znači, nema šanse pozitiva, da bi se ovako... Pozitiva, idemo jako. To, brate. Znači, da nije njeg dvojice, ja nema šanse da bi se ovoliko potrudio, brate. Ali, ono, iskičmio sam se, ali, brate, bilo je super. Znači... Možemo ladno da pozovemo još da napravimo jaču grupu. To, brate, piše evo. Drugara. Drugari, javite se, nešto ćemo da smislimo, brate, tamo na Niški Profa, na Facebook ili na Instagram, pa će napravimo neku grupu da... Da šibamo, brate, svi. To, može. Aj, završavamo, brate. I to je to, drugari. Nadam se da vam se svidio današnji video klip. Ako možete i ako vam se svidio, udarite jedan lajkić i jedan subscribeić. I vidimo se u nekom od narednih videa. Da ste mi živi, zdravi i svako dobro. Pozdrav, ćao! Niški Profa, YouTube video production.